Pozdrav svima, radimo linearne funkcije. Grafik jedne funkcije sadrži tačke A sa koordinatama -2 i 1/2 i tačku B sa koordinatama 3/2 i 3. Koja je to funkcija? Dakle, mi znamo da funkcija ima oblik, dakle linearna funkcija, y je jednako k puta x plus n. I znamo da kad imamo ovako date tačke, da je prva koordinata sa x, a druga sa y ose. Dakle, x, y. I sad, pošto su nam date ove dve tačke, mi ćemo prvo tačku A iskoristiti i zameniti u datoj ovoj funkciji. Dakle, y nam je 1/2, pa ćemo zapisati 1/2 je jednako. Imamo k puta, x nam je -2 i ostaje nam plus n. Sredit ćemo ovo malo, dakle ovdje imamo 1/2 je jednako, ovo možemo zapisati kao -2 puta k i plus n. Pomnožit ću sve sa brojem 2, da bi se otarasila ovog razlomka i dobit ćemo da je 1 jednako -4k plus 2n. Odnosno 4k možemo prebaciti na drugu stranu, pa ćemo dobiti 1 plus 4k je jednako 2n. Dakle, ovdje imamo -4k, kad ga prebacimo na drugu stranu, postaće pozitivan. I odavde možemo da izvedemo, recimo da je n jednako, dakle 1 plus 4k, pa sve to kroz 2. Dakle, ovo će biti vrednost n kroz k. Sada ćemo isto to, samo ćemo iskoristiti tačku B i u ovoj funkciji ovde, dakle u osnovnom obliku funkcije, ćemo zameniti ove vrednosti x i y. Dakle, ovde je sad y3, pa ćemo zapisati da je 3 jednako. K nam je nepoznato, puta 3/2 je vrednost x-a i plus n. Odnosno 3 je jednako, ovo možemo zapisati kao 3k kroz 2 i ovdje imamo plus, n ćemo sada zapisati preko k. Dakle, dobili smo iz ove prve da je n jednako 1 plus 4k kroz 2, pa ćemo sad umjesto n zapisati ovu vrednost kroz k. Dakle, 1 plus 4k, pa sve to kroz 2. Pošto imamo razlomačke crte, množit ćemo celu jednačinu sa NZS, to će biti 2 i onda će biti 3 puta 2 je 6, 2 i 2 se ovde skrati, postaje samo 3k, plus ovde se takođe 2 i 2 skrati i ostaje 1 plus 4k. Poznata na jednoj, nepoznata na drugoj strani, jedinicu ćemo prebaciti na ovu stranu, pa će biti 6 minus 1 je jednako 3k plus 4k, odnosno 5 je jednako 7k, odnosno odavde možemo vidjeti da je k jednako 5/7. Dakle, našli smo da je k 5/7. Ostalo nam je samo da izračunamo i n. Dakle, to ćemo izračunati. N je jednako 1 plus 4k kroz 2, dakle uz pomoć k. Pa će odavde n biti jednako 1 plus 4 puta 5/7, pa sve to kroz 2. Odavde imamo da je to dalje jednako. 1 možemo zapisati kao 7/7 kroz 2, plus 4 puta 5 je 20, dakle kroz 7, pa ćemo ovdje imati 27/7, pa sve to kroz 2. Ovdje imamo dvojni razlomak, dakle znamo spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji sa unutrašnjim. Ovdje ćemo 2 zapisati kao 2 kroz 1, ja nema mesta, ali ću to gledati, dakle 27 kroz unutrašnji su 7 i 2, 7 puta 2 je 14, tako da mi je n 27 kroz 14, mislim da to ne može da se skrati, tako da ostaje ovako. I onda će naša funkcija izgledati ovako. Dakle, zapisat ću ovde. Y je jednako. K nam je 5/7 puta x i plus
27 kroz 14. Dakle, funkcija će izgledati ovako. To je to. Pozdrav svima, naročito Nemanji, i nadam se da sam ti pomogla, Nemanja, oko ovog zadatka. Pozdrav!